Yeah, we did. Yeah, you're like what about the side? Yeah, I'm going to do it. Your league game, what about the side? A lot of things happened in the last period, but that's it. Thank you. I have questions in English or in Serbian. Rekao sam da ćete mikrofon nalazi. Rekao da gašć, previđa Čikago, gospodine Željko, ovaj težak poraz sigurno. Ovaj, dve stvari koje smo mi sa strane zapazili je ovaj, vrlo loš defanzivni skok koji je možda bio odlučujući i na planu organizacije da izgleda da, da vaši igrači još uvek se ne razumiju, ne snalaze i to. Da su to oni elementi koji su odlučili već raz i na kojima ćete morati da radite u budući najviše. Jeste, evo zbog problemu u skoku s tim što je u prvoj četvrtini bilo vada 7, pa onda smo drugoj kontrolisali da su imali samo 1. Onda početak drugog povremena iz toga su ostali više. Slažem se. Apsolutno slažem da je to bio problem. Radimo još na tome i radit ćemo na tome. Postoji ono što je mnogo važno, to je da se pokaže želja. Da se ovaj, zagradi i da se bori. To je to što se tiče igre u napadu. Jeste, u tu stanju četvrtinu smo igrali sporije. Što sporije, mada mislim da su bile neke situacije da smo ih dobro odigrali, ali suština je da, kao i uvek, ljudi će gledati u zadnji odbor i zadnji napad. A tu je mnogo stvari prije toga ako se izdešava. Tako da ćemo se baviti analizom svega, šta je tu je. Momci su se borili i idemo dalje. Hvala ovim ljudima na čas koji su puno napravili fantastičnu atmosferu i to je to. Još jedno, imali ste 52 na 10-3 i šut Marinkovića. Je to možda bilo na neki način ovaj, mnogo varno. I drugo, zadnji period, ovaj, svega 8 košila. Kako to obično imate? Da, pa. Sigurno, taj šut manje je... Vjerovatno posledica toga što on pre toga ubacio. I onda igrač, tu sam poznanje, žele šutne, ali to je bilo situacija. Nije toliko problem promašen šut, što smo posle toga primili veoma lako, tri pojena kod napad. Ali i sad, to je jedna situacija, to je mnogo situacija i naravno, slažem se da je 8 pojena za četiri. S tim što kažem, bilo, ja mislim, pogledao sam na brzinu, ovaj zadnji napad iz auta koji su imali, bilo su dva kontakta na ovih. Dva kontakta, bilo malo ko. Prilično očigledno. Šta? To je tako. Šta radi? Omeren su vas samo, pa tu vidio samo možda. Ili ajde da promenimo, pošto ste blizu. Mosko Miša, svojite. Hvala, Strahan Jelić, Telegraf RS. Prvo pitanje u vezi Karlika Jonesa, da li ima neke informacije i delovalo je da je nakon njegove povrede bilo dosta problema u organizaciji napada, dosta manje je bilo situacija u kojima je Partizan uspeo da dođe do izgrađenih akcija i pitanje isto na 68-68, čini se da je Morgan skočio iz auta i pokupio loptu, bilo je dosta nekih odluka koje su presudile na račun Virtusa. Ne znam, Karlika se pitao kako se osjeća, on kaže da nije dobro. To je bila prva informacija da sam ga vidio u hodniku posle utakmice. Reagovao da ćemo već sutra Virtus sigurno će na snimanje, pa ćemo vidjeti kako je. Što se tiče te situacije, da, izgledalo, ja sam nemoj to kontakšao, nisam pogledao stvarno. Ovu sam situaciju pogledao što sam rekao i čini mi se da su bila baš dva kontakta koje se naravno i situacijom sve ufale. I još jedno pitanje, futbolski klub Partizan je dobio novu upravu, da li imate neki komentar, da li ste možda nekako kontaktirali? Ima mnogo kompetentnih ljudi koji se bave futbolom, moje posao se bave na mojim timom i drago mi je ako su Partizanovci sjedinjeni i ujedinjeni i nema ništa lepše od toga.